Jo, Muzek, imam ovo snimljeno. Dobra, nemoj sumisli. Jo, dečko. Použi! Dođi sam! Kako vaš? Nisu ja za nitizu ruku. Ja, bravo, Tonka. Daj, čovječe, više! Ti ja, idemo ništa! Moj jebut, moja ruka. Oj, moja ruka. A nemoj mi to raditi. Dođi ga. Jebać, šta gledaš ovdje? Ajmo, sad sigurno gore! Jo! Kraj! Prošla je bila vaša vajna. Samo njega! Izbije, a ništa, ne znam gledati. Ajde, stani, nema nikoga, stani! Bravo, smije. Najbur, ne snima se. Ajde, brže, ide, vrpca. Ne. Izbije! Što imaš reći o utakmici? Da smo mi raskrvarili gor njusno.